znači to što sam ja rekao je bila to što ona sve neke špekulacije koje ona naslučio, koje je rekao, rekla, kazala, ovo, ona tu iznosi o meni, predstavlja mi se kao prijatelja, ja znam konkretne stvari o njoj i nikad ne bih to sebi dozvolio da iznesem u javnosti i samo je poenta upoređivanje ta dva, znači tome ko je kome ispo prijatelja, ko kome nije ispo prijatelja u cijeloj priči, eto. I to je sve što ću reći na ovu temu i završio sam s ovom osobom i komunikaciju i sve, ne zanima mi još u životu, za mene su danas vazduha. U javnosti i samo je poenta upoređivanje ta dva, znači tome ko je kome ispo prijatelja, ko kome nije ispo prijatelja u cijeloj priči, eto. I to je sve što ću reći na ovu temu i završio sam s ovom osobom i komunikaciju i sve, ne zanima mi još u životu, za mene su danas vazduha. Ne znam, čujem neke glasove, ne znam šta se dešava. Who the fuck is that guy? Znaš kako, ja ne smatram to svojim prljavima.